Škola u kojoj sam ja počela da radim je bila u jako lošem stanju. Stara seoska škola, hladnoća, goli zidovi i prosto ja imam tu neku kreativnu crtu u sebi. Imam potrebu da taj prostor oko sebe oplemenim. Kao što svako svoj dom, svoju kuću želi da nekako uredi, da se osjeća tu toplo i dobrodošlo. Tako sam ja imala potrebu da sredim svoju učionicu, a kasnije i školu. Uz pomoć podvornika koji je zaista u svemu bio moja desna ruka, počeli smo da donosimo prvo saksije sa cvećem, zavese, dečje radove smo postavili na vidna mesta, da se i ta deca koja dođu neka prvi put odvojena od roditeljskog doma osjeti tu prosto toplo, dobrodošlo, da dožive taj prostor kao svoj prostor. A onda smo nekako, ne znam ni sama kako smo odlučili da te stare predmete počnemo prikupljati. Ja sam bila u nekakvom timu za očuvanje tradicije, iako nisam iz ovih krajeva, ja sam to shvatila nekako ozbiljno, pa sam počela sa komšijama, sa roditeljima, sa učenicima da eto tako prikupljam neke stvari. Sve što nam nije nekom trebalo, mi smo donosili u školu, tu smo skladištili i ja sam predložila podvorniku da jednu prostoriju koja je služila kao ostava, jednostavno smo tu slagali stare stolove, stolice, rekvizite od raznih priredbi, sve što nam nije potrebno, da je malo raščistimo koliko možemo i da probamo da te stvari odložimo tu. Stare predmete smo skupljali godinama i više nije bilo u holu mjesta. I onda ideja je njena bila tamo od stare prostorije ostave da napravimo školski muzej. I pitala me da li se to može i izvesti. I normalno. Malo novca našeg, malo roditelji i eto muzeja. Dobar dan i dobrodošli u naš školski muzej. Stare predmete sakupljamo I o njima mi učimo. Na starine vješti lovci, mi smo mali vremeplovci. Uradili smo to za jako kratko vrijeme. Što se tiče sredstava, malo smo prikupili novca od roditelja, nešto smo sami. Uglavnom se svelo na to da smo sređivali zidove, vrata, farbali, pošto su bili u jako lošem stanju. I verovali ili ne, 50 maraka nas je to sve koštalo. Zdravo drugari, ja sam Nikolina Makivić. Danas ću vam reći nešto o tome kako se nekad spremala kafa. Bilo nam je zanimljivo jer mi smo se našem školskom podvorniku pomagali, on im tu nam pomogao, on je okrećio, sredio to sve, a mi smo onda od baki i deki najviše sakupljali te predmete starinske. A nešto i on donio što je on imao, i učiteljica nam je dosta pomogla sa tim. I svi smo tu učestvovali, baš svi trudili se. Nije bilo sad razlike između nas starijih i ovih mlađih učenika. Svi smo se trudili koliko smo mogli da postignemo uspjeh. I meni je bila ideja da u taj muzej možemo pozvati kolege i učenike iz drugih područnih škola, jer naša centralna škola ima 6 područnih odeljenja. Međutim, korona nas je sve zatekla, tako da je to bilo neizvodljivo. Prošla je čitava godina dana. Iduće godine, znači, smo počeli sa realizacijom tog nekog, da kažem, mini projekta koji sam ja nazvala Mali vremeplovci. Pošto smo malo na neki način putovali kroz vrijeme, istraživali, odlučila sam da svaki učenik, a imala sam ih 6, tako malo bolje nauči nešto o nekom predmetu koji sam izabere po nekim svojim interesovanjima i da snimimo nekakav kratak video gdje će taj učenik da objasni o čemu se radi, kako se predmet nekad koristio. Moj zadatak je bio da pričam o praporcima.
praporce sam našao na svom tavanu, a o njima sam istraživao na YouTube, pitao sam svoga djeda i tako mi je sve rekao što je znao. Dobar dan, ja sam Luka Adamović. Danas ću vam ispričati šta su praporci. Praporci su metalne loptice koje su šuplje, a u njima se nalazi metalna kuglica. Praporci su metalne loptice u koji kad protreseš oni zvone i oni se mogu kačiti na svakakvu stoku. Nekad su se stavljali na kola konjska i kad bi mi neki karneval ili svadba bile, oni bi zvonili. Kolega, učitelj koji radi u toj školi mi je pomogao jako puno oko snimanja. Onda sam ja to kod kuće montirala, ubacivala neku muziku koju ja volim i tako da smo dobili 6 videa. Neku malu ulogu sam imao ja u tome u smislu da sam joj pomogao oko snimanja, ali to je bio apsolutno njen projekat i ja joj čestitam na tome ovom prilikom. Ona sada nije više ovdje sa nama u ovoj školi, prešla je u centralnu školu, ali mi i dalje imamo benefite od njenog rada. Naime, jedan nekadašnji učenik iz davnih vremena je čuo iz medija za taj slučaj i odlučio je da uloži neke pare u našu školu, tako da smo uspjeli da izvršimo rekonstrukciju ulaznih vrata, ovih recimo podova i još neke stvari, a uspjeli smo malo i da tehnički opremimo našu školu, pa sada u 21. vijeku konačno ne moram više da prljam ruke kredom, već radim isključivo digitalno. Škola nije imala ni jednu knjigu. Ja sam primetila da dolaze čitave generacije dece koji ni jednu bajku ne znaju. Bajke uz koje smo mi odrasli, ne znam, Trnova ružica, 3 praseta, da nisu čuli nikad. Ja sam onda počela da donosim slikovnice svoje dece i onda je to tako krenulo da se od jedne škole koja nema ništa stvori škola koja ima biblioteku, koja ima čitalački kutak, koja ima svoj muzej. I jako mi je drago da sredina, iako je mala, iako smo malo izolovani od grada, toliko su dobro prihvatili. I toliko je to imalo odjeka i u samom gradu i u centralnoj školi da su prosto svi priskočili u pomoć. 2007. godine Milena kad je došla ovdje da radi, januar 2007. bili su goli zidovi. I vidite sad ostalo. Ideje su njene, rad je moj. I to je to. Ide.